Veoma smo zadovoljni danas na grupaciji Slobodnih zona da imamo posetu prvo dr. Samira Hamrunija, izvršnog direktora World Free Zone Organization, koji je došao da da podršku, i mi smo juče u Beogradu, ovde danas u Pirotu, otvorili dve kancelarije regionalne koje će zastupati Slobodna zona Pirot. To je za nas veliko priznanje i to je ono što je bio i cilj našeg razgovora s njima poslednjih godinu dve. Što se tiče grupacije, danas će biti različite teme, to je godišnja konferencija grupacije Privredne komore Srbije. Mi imamo veoma respektabilne goste, tu je direktor direktorata Slobodnih zona Makedonije, tu su naši gosti iz Crne Gore, iz Poljske i mnogih zemalja koji imaju slobodne zone. Danas ćemo razmeniti iskustva i na neki način pričati o strategiji razvoja slobodnih zona Srbije 2019-2025, što će biti naša glavna tema. Pa mi u svakom slučaju želimo da povećamo naše aktivnosti. Ove godine Financial Times je reagirao na prvo mesto u Evropi. Mi se trudimo da na nove lokacije privučemo nove investitore.